Vama jeste vaša, a nama nikako nije. Naša prošlost prošla. Niti će proći, niti može proći, dok olovno nebo od srebra srebrnicu naša prekriva. Dok pod njeni, od olovo nebom, olovni zrak i olovne. Od zraka zalagaje, dišemo i gutamo. S onima su Jesu promijenili košiju. Al sice pod košijom i u sicu mržnju. Niti su mijenjali, niti misli mijenjati. Vama vaša jeste, nama nije. Naša prošlost prošla.